Srbija bi u periodu od 2019. do 2025. godine, dakle u sledećem mandatu Evropske komisije, mogla da postane nova članica Evropske unije. Bar je tako izjavio da se nada predsednik Srbije Aleksandar Vučić posle razgovora sa predsednikom Evropskog saveta Donaldom Tuskom. Kako nam je Vučić izjavio, Srbija će onoga trenutka kada ispuni svoje uslove, istoga trenutka dakle i postati članica Evropske unije. Bar je tako dobio snažno uveravanje od predsednika Tuska. Ono što Evropska unija traži od Srbije jeste nastavak reformskih procesa, pogotovo u oblasti vladavine prava u Srbiji, kao i ispunjavanje obaveza u dijalogu sa Prištinom. Ono što možemo očekivati do kraja ove godine, što smo čuli od ministarke Joksimović, jeste otvaranje novih poglavlja u pregovorima o članstvu Srbije u Evropskoj uniji, a to je, kako je rekla, najmanje 3, a moguće i 4 nova poglavlja, dakle do kraja ove godine. Srpska zastava pored zastave Evropske unije. Kao kod kuće, osjećaj je koji je predsednik Srbije imao u Briselu. A kada će Srbija dobiti zvezdicu u toj zastavi? To će zavisiti od toga koliko brzo sprovodite reforme. Jedan od primera kako Srbija i EU sarađuju u zajedničkim izazovima jeste i odnos prema migrantima. Mnogo vam hvala na podršci. Nadam se da će Srbija i dalje pomagati EU, kao i što EU pomaže Srbiji. Posle dosta turbulencija, Srbija sada učestvuje u dijalogu sa Prištinom. Razgovara, a ne naređuje. I pozdravljam spremnost da sa kosovskim kolegama rešite buduće odnose. Za mene kraj dijaloga i sprovođenje reformi označit će ulazak Srbije u EU. Aleksandar Vučić kaže da se manje razgovaralo o tehničkim pitanjima, a više o važnim političkim, kao što je dijalog sa Prištinom, reforme u vladavini prava, ali i spoljna politika Srbije. Predsednik Srbije smatra da Tusk razume poziciju Srbije. Pitao sam o tome kada bi Srbija mogla da uđe u Evropsku uniju. Čuli smo uverenje od predsednika Tuska da ako uradimo naš domaći, da ćemo postati članica. Mi ćemo uraditi šta treba. Ja mislim da bi naš narod bio bolje motivisan i stimulisan da zna kada je to moguće, ali nam je i jasno da ne samo da nije lako, nego i nemoguće da dobijemo tačan datum sa opštom situacijom u Evropskoj uniji i opštom atmosferom u procesu proširenja. Zadovoljan sam svime što sam čuo i Donald me je uverio da računaju na nas. A naravno, dosta toga i zavisi od nas, ali verujem ovim ljudima. Aleksandar Vučić iskoristio je ovu priliku da iz Brisela čestita srpskom reprezentativcu u rvanju Davoru Štefaneku titulu najboljeg rvača sveta za 2016.